Dragi gledalci, dobrodošli u vašu našu emisiju Medija Stres. Danas gost Nenad Ivanišević, doktor Nenad Ivanišević, direktor gerontološkog centra u Subotici. Dobrodošli u našu emisiju. Dobrodošli vi u naš klub, u naše prostorije. Drago mi je što vas vidim i hvala vam što se ovo vreme pratite sve ovo što radimo i što objektivno izveštavate. Gospodine Ivanišević, ja imam jedan mali problem. Ljudi čuli da će ići emisija sa vama i zamolili su me da od srca prenesem jedno veliko hvala i vama i vašem kolektivu za izuzetno napore koje ste uložili za vreme korone, koje još, nažalost, traje. Možemo se pohvaliti da je Subotica prošla, hvala Bogu, bez ikakvih problema, da su i pacijenti, a gosti ne, pošto im bilo zabranjeno, svi bili na sigurnom i bezbednom mestu, što kažu rezultati, nismo imali obolelih. Pa hvala vam na tome. Moram da kažem da smo mi sad već svi pomalo umorni, jer evo, 60 dana, svaki dan, bez dana prestanka, svi radimo i ja moram da se zahvalim pre svega zaposlenim u gerontološkom centru koji su stvarno podneli i podnose i dalje jedan veliki teret, jer to što ljudi šetaju po ulicama, sede po kafićima, druže se, još uvek ne važi za stanare i zaposlene gerontološkog centra, mi primenjujemo sve mere koje je vlada propisala i tako će biti sve dok vlada ne propiše na drugi način da se ponašamo, ali ovde stvarno moram istaći jednu izuzetnu solidarnost, pre svega grada Subotice, koji nam je među prvima pritekao u pomoć, sa kojima smo bili, kako bih rekao, u stalnom kontaktu, ali koji nas je podržao zajedno u tim merama i zatvaranje klubova i da ljudi iz otvorene zaštite dođu da rade u domove, zatvaranje domova, naravno onda i vlade autonomne pokrajine Vojvodine, našeg pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, i naravno vlade Republike Srbije koja je te mere propisala, koje je sprovodilo nadležno Republičko ministarstvo kroz dostavljanje značajne količine zaštitnih sredstava. I to su i dan danas sredstva koja stižu i grad nam isto tako i dan danas isporučuje sredstva za dezinfekciju prostora. Kad kažem sredstva za dezinfekciju prostora, to ljudi verovatno ne znaju tačno, ne mogu da zamisle šta radimo. Znači mi 60 dana, svaki dan, dezinfikujemo 17.000 kvadrata. Ogroman trud je za to neophodan, ogroman broj ljudi je za to potreban i mislim da je tu negde možda i ovaj rezultat, ako možemo tako da ga nazovemo, ovog prvog poluvremena, zato ovako dobar, jer ne bismo mi to mogli sami. Gerontološki centar jeste velika ustanova sa dosta zaposlenih, sa ljudima koji se trude, ali ne bismo... Sa puno pacijenata ili klijenata. Sa 530 korisnika koji su smešteni, sa rodbinom koja veoma često nije razumela zašto sve mora to da se radi, ali kada se setimo tih nesretnih incidenata iz Niša, iz gerontološkog centra, iz nekih drugih gerontoloških centara, moram da vam kažem da ja nisam za to da se mere ublažavaju tako naglo kad se odnose na gerontološke centre. Mi pratimo, svaki dan smo u komunikaciji i sa gradskim štabom, sa gradonačelnikom koji je komandant gradskog štaba za vanredne situacije, naravno i sa pokrajinskim sekretarom i republičkim ministarstvom, pratimo sve mere koje se mogu ublažavati, koje se mogu primenjivati, ali u svakom slučaju mi ćemo i dalje nastaviti da vodimo računa o našim korisnicima. Ono što možda jeste važno reći, ja mislim da je to što nije bilo zaraženih u stvari redovna situacija. Jer mislim da su ustanove u kojima je bilo u stvari su incidenti. I o njima treba možda posebno povesti računa, videti gde si, kako se to desilo, zašto se to desilo. Nije sramote biti zaražen. Znate, mi imamo 300 radnika i nemoguće je bilo da se nešto ne desi. Mi smo srećom prvi dan obavili razgovore i sa sindikatom i sa radnicima, kako se koristi oprema, šta sve treba raditi, prijaviti svaki kontakt. Dakle, nama nije bio cilj da ako se neko razboli, mi to ne saznamo, nego da nam se odmah kaže da bismo mogli da ga izdvojimo iz kolektiva, da slučajno ne bi došlo do daljeg širenja. A je li bilo takvih slučajeva? Nije. I mi smo zbog toga jako sretni. 10 radnika je testirano, jer su ili imali kontakt, ili je došao neko iz inostranstva, ili su imali temperaturu, ili su... Ali to je bilo sve van ustanove. Ali je sve to bilo van ustanove i ja moram da kažem, evo, do dana današnjeg rezultati su dobri. Ja sam izuzetno zadovoljan i ponosan, moram da kažem, zašto je sve to tako i prošlo. Iskreno, gospodin Ivanišević, bilo je dosta lažnih informacija, tako da je širom Srbije. Imam osjećaj, ali prvo da vas pitam, da li je bio i jedan jedini dan da ste bili ugroženi da vam je falila zaštitna oprema? Ne,
Ne, mi smo imali tu sreću da smo mi imali jednu malu količinu zaštitne opreme koju inače imamo, jer mi svakodnevno koristimo da, maske i rukavice, tako mi je. To inače radimo. Grad nam je prvi dan poslao prvu količinu maski, ja sam telefonom tada razgovarao sa gradonačelnikom i dobili smo prvu količinu maski koju nam je on poslao, onda je krenula stvarno isporuka već prvi dan posle podne, aj tako da kažem, ili drugi dan ujutru i od strane vlade Vojvodine i od strane vlade Republike Srbije i ona traje i dan danas, evo i danas smo dobili obaveštenje iz Beograda da stiže nova količina maski, nova količina rukavica i svega toga, tako da što se nas tiče, ja iskreno da vam kažem, ne mogu a da ne kažem istinu, a to je da smo mi bili od prvog dana pomognuti i da je, bez obzira, mnogo pre tog incidenta u Nišu i grad i pokrajina i Republika rekli da smo mi prioritet i mi smo svu tu opremu imali i mi smo je koristili. Gospodine Ivaniš, iskreno, ja sem što sam ovako što kažu, radim svoj posao, na neki način vas osjećam i prijateljem naše kuće, pa da vas pitam prijateljski. Ja, na primjer, imam rođaka u Gerontološkom. Sezona u jeku, ja kažem, ej prijatelju, ajde molim te, pusti me da uđem, da ga obiđem i tako dalje. Koji bi odgovor dobio? Pa da vam kažem nešto, da vi, osim što ste moj prijatelj, imate godine otprilike koliko moj otac, a dobili biste odgovor, nema šanse. Znači, to je bilo problem u Nišu. Rođaci, kumovi, prijatelji, stranački drugovi, ma daj, pusti samo da ga vidim 5 minuta. Ja to ne mogu da razumem, iskreno da vam kažem. Znači, ovaj posao je posao za profesionalce kao i vaš, kao i posao policajca i lekara i svega toga. I postoje pravila, kao i kod vas, što postoje pravila o osvetljenju, o položaju kamere, tako i kod nas postoje jasna pravila. Pored toga, mi smo dobili prvog dana jasnu naredbu iz Republičkog štaba, od strane vlade Republike Srbije, da se zabranjuju posete svima u gerontološkom centru i da se zabranjuje izlazak bilo kog korisnika, ukoliko nije životno ugrožen i radi se o transportu u zdravstvenu ustanovu. Ja ne znam stvarno, ako znate da pročitate 3 rečenice u kojima je ovo sadržano, ne znam gde je prostor za nerazumevanje, ne znam gde je prostor za grešku. Osim da mislite, što je možda karakteristično za naš narod, neće mene, samo ću ovaj put. To svi tako mislimo. Pa znam, ali se uvek kola slome na nekome i uvek se to desi. Meni je jako žao ljudi zaposlenih u gerontološkom centru, što su oni sad ispali kao neko ko je neodgovoran. Ne. Zaposleni u socijalnoj zaštiti na teritoriji Republike Srbije cele, ja to mogu da kažem jer sam bio državni sekretar, pa mogu da kažem da imam uvid. Poznajete, da. I u ceo sistem su veoma odgovorne osobe, veoma odgovorni ljudi i veoma težak posao radi i u Nišu, i u Prokuplju, i u Staroj Moravici ili u Novom Sadu. S druge strane, odličan, ajde da kažem, rezultat jeste i to šta se dešavalo u Vojvodini. Znači, ukupno 4 ljudi od kojih 3 nema nikakve veze jer su bili na bolovanju kući u izolaciji, kao što je recimo bio slučaj u Staroj Moravici, o čemu je govorio i pokrajinski sekretar gospodin Vuletić. Prosto mislim da smo mi te propise primenili onako kako pišu. Jer, razumete, ako piše, zabranjuju se posete u gerontološkom centru, nema tumačenja. Ne mogu ja da tumačim da li se odnosi na vas, na mene ili odnosi se na svakoga. I mislim da prosto mi je, kažem, žao svih tih ljudi. Malo pre ste rekli, ne mogu da shvatim. Evo, ja mogu da shvatim. A ne može čovjek da shvati zabrana i zabrana. Ono što sam imao malo pre pokušao ovako da se prošvercujem i došao sam na zid da to ne može, to je normalno. Ali nije normalno da ja tražim, da ja ugrozim ili da budem, pošto sam ja mator, ugrožen, a kažem, volim svoju porodicu, volim, a činim takve stvari. Ali dobro, imam drugu primedbu na vas. Mogu da je kažem i nema ljutiš, takve su emisije. Korona radila svoje, nažalost radi još, nadamo se da nikad više neće i da će već jednom stati, ali nije stao život u gerontološkom. Nije, pacijenti su bili obezbeđeni, osoblje, imalo sve što treba, ali nešto se sa strane radilo. Korona još traje, vi otvarate renovirani klub, radilo se. Radilo se sve u interesu korisnika gerontološkog centra. Kako ste to uspjeli da u toj frci i toj situaciji? Znate kako, prosto, hajde, ako mogu da kažem da je nešto dobro u toj koroni, jeste, kao što sam rekao, na početku 60 dana po 20 sati rada. Pa prosto čovjek ima dosta vremena i da porazmisli.
S druge strane, policijski čas, odnosno zabrana kretanja, je stvarno stvorila jedan ozbiljan prostor u vremenu gde vi možete da razmišljate, a šta ćemo sad da radimo, jer ne možete doći do Beograda, do Novog Sada, nema aktivnosti. I mi smo se dogovorili u samom startu prvo da korisnici koji su u ustanovi što manje osete da su zatvoreni i da ne mogu da izađu. Znači i video pozivi. Ja vam se stvarno zahvaljujem vašoj kući. Vi ste odmah na našu molbu reagovali. Vi ste emitovali emisije za penzionere koje smo zajedno i snimali i emitovali. Hvala mnogo. I moram da kažem da je to jedinstven slučaj u čitavom regionu. To niko nije radio. Ja nisam čuo kao profesional za tako nešto. I hvala vama što ste nam ulepšali program koji znamo da je bio gledan, bar što se tiče vaših korisnika, a i malo šire. Jes, tako da mislim da je tu negde smo zajedno napravili neki dobar odgovor za korisnike, a s druge strane smo razgovarali sa i gradom i pokrajinom i republikom, a zašto da ne nastavimo radove tamo gde nema korisnika? Znači, zašto bismo zaustavljali građevinska je sezona, lepo je vreme, hajde da nastavimo da radimo, jer, znate kako, ja sam u ustanovi bio, meni je ovo četvrto ili peto vanredno stanje u životu. I znam da je vanredno stanje period koji traje, koji uvek prestane i gde negde prvi dan posle toga vi morate da nastavite normalno da živite koliko je god to moguće. I mi smo u dogovoru sa gradonačelnikom i sa Republičkim ministarstvom energetike ovde nastavili radove, jer ovde nije bilo nikoga, niko ovde nije ni mogao da bude zaražen. I isto tako na Karađorđevom putu na rekonstrukciji takozvanog Uboškog doma, odnosno doma za odrasla lica, jer je on bio ispražen. Mi smo ljude premestili u drugi objekat u Sarajevskoj ulici i moram da kažem, evo, klub je otvoren. Otvorili su ga gradonačelnik i gospodin državni sekretar iz Ministarstva energetike. Ovo je klub u kojem boravi preko 3000 ljudi, dakle, i on će svoj život početi od danas. Mi radimo, klubovi su otvoreni prošlog ponedeljka, oni rade, istina, sa skraćenim radnim vremenom, sa ne baš svim uslugama, jer, znate kako, mi još uvek pratimo epidemiološku situaciju. Ona je u Subotici odlična, stabilna, ali sve to može da se poremeti ukoliko neko od nas ne bude odgovoran. I sada i jeste slogan, ne ostani kući, nego budi odgovoran. I mi se trudimo da ipak kao profesionalci u socijalnoj zaštiti. Ovaj klub je počeo da radi ili su korisnici još pod nekim embargom? On je počeo da radi, svi klubovi rade po 3 sata dnevno, dakle korisnici mogu doći da popiju kafu, zakazati usluge. Mi planiramo negde, ako bude sve u redu, 1. juni, da bude, ajde da kažem, onako kompletno i ručak da krene, i frizer, i manikir, i pedikir, i sve usluge. Što se tiče još stvari koje smo uradili, mislim da to možemo biti ponosni, jer smo zajedno to svi prvi uradili, a to su takozvani video pozivi za rodbinu, odnosno za korisnike od strane rodbine, i to je naišlo na jedan fantastičan odjek. Prosto su ljudi se osjećali mnogo sigurnijim kada vi znate, kada vidite svog srodnika, kada vam on kaže bit će sve u redu. I moram da kažem da je najčešća rečenica koju su govorili naši korisnicima rodbini koja je bila napolju, bit će sve u redu. A to je za nas veliki kompliment, jer to znači da se oni kod nas osjećaju sigurno i šalju tu poruku, ne sekirajte se za nas, bit će sve u redu. Sećate se vi pre par godina i tako dalje, kad još mnoge ni radne organizacije, ni ustanove nisu radile određene edukacije. Znali ste da tu puno korisnika ima decu koje su van Subotice, levo, desno. Organizovali ste, mi smo mislili da to neće naći razumevanje, ipak sukob generacije teško prihvataju tehnologiju. Ali vi ste edukovali ljude da rade na kompjuteru, da mogu preko Skype-a da se vide sa svojim najrođenim širom sveta. Pa moram da vam kažem da ja sam ponosan što... Zato su lako mogli i ovo da... Jeste, ja sam ponosan što je već godinama najveći problem u gerontološkom centru ako nema interneta. Zato što nema drugih problema. Ja sam presretan. Znači, mi ovde ne postavljamo više pitanje da li ima tople vode ili nema tople vode, da li radi lift ili ne radi, ili radi, da li je hrana, da li ima hrana ili nema. Znači, to su problemi koji su iza nas i koji iza mene i nisu problemi koji karakterišu 21. vek, možda 16. ili 17. da pričamo o tome da li ima grejanje ili nema. Pa naravno da ga ima, to su stvari koje se podrazumevaju. Ove kompjuterske edukacije su nešto što je pokazalo svoj puni doprinos upravo sada, gde smo mi, ok, uzeli telefon, odneli, razgovarali, ali gde je biblioteka u kojoj su naši kompjuteri bila uvek puna, gde su ljudi sami preko Skype-a komunicirali upravo sa svojom rodbinom i slali tu poruku, bit će sve u redu. Tako da, znate kako, obrazovanje je kapital koji se uvek vrati. Ne treba ga vezati samo za mlade, za njih je najvažniji,
ali svakako treba ulagati u obrazovanje svih. I to je taj proces o kojima smo mi... Nikad nije kasno za obrazovanje. Nije, i to je takozvani proces celoživotnog učenja, gde vi ceo život učite i koristite ta saznanja da bi u tom periodu života mogli da olakšate sebi život. Mladi uče, olakšavaju sebi mladost, ali stari kada uče nešto, olakšavaju sebi to životno dobe. I zato je to jako važno da se to učenje ne prekine i mi ćemo naravno nastaviti sa svim. Uvek tražite neke puteve. Moramo reći, građani znaju. Sad ste kao gerontološki centar u velikim investicijama. Radili ste klubove, radite objekat na Karađorđevo. Stalno se nešto radi. Ali trebalo bi da se naglasi. Evo, ja znam kad ste prvi projekat za energetsku efikasnost, kad su promenjeni prozori, kad su stavljeni oni paneli i tako dalje. To je na kraju dalo rezultate, stvorilo veliko uštete na određene energetske troškove koje ste plasirali u dalje. Ajte mi malo u par rečenica, ja pričam što znam, ali vi to mnogo više znate. Pa dobro, znate kako, energetska efikasnost, odnosno... A ne samo to, mislim, nisam stigao da nabrojim šta ste sve. Da, pa dobro, kad govorimo o potrošnji energije, znate, to je način života. I prošla su ona vremena kada se energija mogla trošiti u nedogled i kada je to možda nije bilo ni skupo. Sada vi ako trošite energiju, mogu mi trošiti mnogo novca koga uglavnom nema i koji vam onda zahvali na nekom drugom mestu. I mi smo se, evo, već od 2001. potrudili da energetska sanacija svih objekata bude neki naš prioritet i mislim... A ja ne mogu da se setim, a što znači da verovatno bi se teško mogli setiti kolege iz Sekretarijata za energetiku ili Ministarstva za energetiku. Znači, nema ništa trenutno što se u Srbiji primenjuje u prethodnih 20 godina, znači od 2000 do 2020. a da mi nismo uradili. Ništa ne postoji. Znači, i zamena prozora, vrata, energetska sanacija krovova, otvora u kuhinji, izolacija zgrada, solarni paneli na svakom objektu, toplotne pumpe u klubu u Bajmoku. Znači, mislim, evo, nešto ću sigurno zaboraviti, ali smo, i ovde su na kraju krajeva u centru dva ugrađene toplotne pumpe, znači tu smo to uradili i to je nešto što prosto jeste važno, jer vi, što ste rekli i vi sami, znači negde štedite da biste imali mogućnost negde više da ulažete. S druge strane, gerontološki centar je po tom, ajde da kažem, velikom rekonstrukcijom koju je dobila Kancelarija za ulaganja Vlade Republike Srbije, grad je konkurisao u naše ime i to je vrednost preko 6 miliona evra. Ti radovi jesu trenutno zaustavljeni jer prosto je nemoguće da majstori ulaze dok traje ova epidemija, ali će se oni, ja se nadam, vrlo brzo nastaviti i mi krećemo dalje. Dakle, za nas je Karađorđe put završen. Mi se više njime ne bavimo u tom građevinskom smislu, on je prosto tako kako jeste, to je po projektu sve urađeno, nastavljamo dom Dudova šuma da radimo, idemo u toku izrada projektno-tehničke dokumentacije za dom za negu, gde ćemo do kraja ove godine opet zamoliti grad da u naše ime konkuriše kod Kancelarije za javno ulaganje da bismo, nadamo se, sledeću građevinsku sezonu iskoristili. Krećemo u rekonstrukciju kluba u Bajnatu, to smo juče i razgovarali sa državnim sekretarom, prošao nam je taj projekat prihvaćen i opet je grad konkurisao u naše ime, što opet pokazuje jednu stvarno, i što je rekao državni sekretar, nije u svim gradovima baš tako, da lepo sarađuju ustanove kojima grad nije osnivač i grad. Kod nas je ta saradnja podrazumevajuća, moram da kažem. Da, vi ste pokrajinska ustanova. Da, nam je osnivač Vlada Vojvodine, jednog dela je osnivač grad, dakle, pomoći nekoj kući gerontološki klubova, ali kod nas je saradnja sa gradom podrazumevajuća, dakle... Tu još nismo stigli do toga. Kada odemo i zamolimo nešto, grad nam izađe u susret. Malo ćemo ih kritikovati. Samo da se podsjetim koliko ja pamtim i šta danas vidim. 70. godina tamo, sa gospođom Natašom, bio sam u ekipi gdje smo bacili par lopata betona kad se podizao gerontološki. To je tu blizu, sad će 50 godina, ali je nešto drugo. Imam neki osjećaj, kad god prođem radijalac, kad god prođem pored tog doma, o meni nije ni jedan dan ostario, a ipak čovjek od 50 godina ostari. Isto mi deluje sveže, lepo, kao ono kad je objekat sam primljen. Pa dobro, to je kao kad nas pitaju, sad ću se malo našaliti oko ove korone, a ja njima kažem, mi smo ruke prali i pre epidemije. Znači, nismo mi čekali epidemiju da bi počeli da peremo ruke. Isto tako se odnosi i naše objekte, znači mi nismo
prosto dozvolili da ni jedan objekat propadne. Što se tiče tog objekta, pre nekoliko godina je stavljena stiropolizolacija koja će sada menjati jer novi pravilnik u objektima socijalne zaštite ne dozvoljava tu vrstu izolacije, tako da ćemo je promeniti, ali smo se potrudili da se niko ne postidi toga što radi u gerontološkom centru. Ja sam lično ponosan i evo, ja moram da kažem i 100 puta ću to ponoviti, ja svako jutro jedva čekam da dođem na posao, zato što socijalna zaštita je živa. Znate, vi radite sa živim ljudima, vama, ja u toku dana kažem barem jedno 150 puta dobro jutro, jedno 300 puta dobar dan. I istim ljudima. Ali svako to dobro jutro i svaki taj dobar dan izma mi osmeh kod tih ljudi. To je ono što vas čini boljim čovekom, znači ta razmena energije s tim ljudima. Kako kažete, kažete dobar dan ili kažete želim vam dobar dan? Pa ja kažem, ja stanem, porazgovaram sa njima. Pa ja stanem, porazgovaram, pitam kako ste. Evo baš, dolazeći na snimanje vaše emisije, zaustavila me jedna bakica, pošto jeli ti frizerski saloni ni kod nas još uvek nisu otvoreni. Da vas ispravim, niste vi dolazili kod nas, mi smo došli kod vas. Pa dobro, znate kako, to je... U jedan od vaših objekata. Da, ali to je sve vaše. I naše, to je zajedničko. Mislim, i vi, ja i svi ovi ljudi ovdje su deo grada, klubovi su deo grada i kad kažem u vaš ili naš objekat, to je prosto nekako se podrazumeva da živimo svi zajedno i da radimo. To i kaže meni bakica. Šta kaže bakica? Jao, direktore, da li vas mogu nešto pitati? Ja kažem, naravno, izvolite, da li biste mi mogli omogućiti da napravim sutra mini val? Ja kažem, naravno. I odemo zajedno kod dnevne sestre, dogovorimo se da naša frizerka ode kod nje u sobu i sutra će bakica imati minival. Ja znam da sada, ali zašto? Kad neko ovo bude gledao, njemu će to izgledati potpuno trivialno i verovatno će reći pa čim se ovi ljudi bave. Ali to zadovoljstvo te gospođe danas i sutra i preko sutra, kada ona pošalje sliku svom sinu ili kada se javi preko Vibera i kad kaže vidi frizor, je nemerljivo. A možda si zaljubila? Daj Bože. Radili smo skoro emisiju kod vas, baš sa njima, pre svega u nekih par bakica sam se zaljubio. Divni su ljudi, pa nova iskustva, pa novi život, pa novi brakovi. Pa, znate, čuditi se malo da neko sa 70-80 godina da se venčava. Ali ljubav ne prestaje. Pa znate kako, prvo, ljubav nije privilegija godina. Znači, mi volimo, mi se rađamo i volimo i umiremo i volimo. To je nešto što je karakteristično za ceo život. I to nam niko ne može oduzeti i prosto, znate kako, meni je drago što ste se vi zaljubili u neke naše korisnice. Naravno, nadam se da vaša supruga neće biti ljubomorna i ne možete da ih posećujete sad, tako da je sasvim u redu, ona je sigurna. Kao ljude sam ih zavolao. Ok, i to je u redu. Njihove priče i njihov način života i tako dalje. To je u redu, a svako ne može da ih posećujete, tako da supruga ne treba ništa da brine, sve je u redu. Sigurna je. A što se tiče ljubavi, to je sasvim normalno. To je sasvim normalno i ljubav negde prati naš ceo život i u ljudskoj prirodi jeste da se zaljubi i da to nije samo kao kad sam ja bio mlad, ne uopšte. Znači, nailaze se na ista interesovanja i ljudi u gerontološkom centru žive jer imaju iste generacije, ista interesovanja i sasvim je normalno. I novo sklopljeni brakovi. Jeste, i sasvim je normalno da se to dešava i mi to podržavamo. Da spitam iskreno, ali iskreno da mi kažete. Kažete, volite doći na posao. Sad je bila vanredna situacija i da podvučem, još traje za određene kategorije, nadam se da neće dugo. Koliko Nenad Ivanišović potkrada svoju porodicu i zapostavlja, loše pitanje, nego koliko Ivanišović provede na svom radnom mestu? Čuo sam da dolazite u ponoć, da čestitate novu godinu, da svraćate ovde, da ste prvi, da odete zadnji, tako da je to negde mora da, što kažu, izbije i negde da može da napravi. Pa, znate kako, ja sam imao tu sreću, imam i danas, samo je otac u penziji. Moj otac je bio rukovodilac u Konjicu, to je jedno malo hercegovačko mesto, ali koji ima veliku i razvijenu vojnu industriju, u kojoj se proizvodi možda i najkvalitetnija municija na svetu. I on je nas, i mene i mog brata, koji je mašinski inženjer, tako vaspitao. Znači, da ako nešto radimo, onda radimo kako treba. Ako ne radimo, onda bolje ne radimo nikako. Da vam kažem nešto, ja kad odem na more 10 dana, ja ne radim ništa. Znači, ja se tada odmaram. Nije tačno. Proveravate telefonom da li je sve u redu. Da, to su sitnice. Ali kada sam tu i kada sam na poslu, a to je svaki dan i vikendom,
i volim da se prošetam na kraju kraja preko radijalce, lepo se prošetiti i videti sve te ljude. Apsolutno smo posvećeni tom poslu. I, kažem, možda je to deo kućnog vaspitanja. A porodica? A porodica je na to navikla. Ja sam svestan da je jedan deo vaspitanja na sreću preuzela moja supruga i to je velika stvar, prosto imati takvu mogućnost da neko vas odmeni u toj teškoj situaciji. Ja sam, podsjetit ću vas, skoro 3,5 godine žive u Beogradu. Veoma retko dolazi ovde, retko za njih, a retko i za mene. Da, kad ste bili državni sekretar. Jeste. I ta situacija je negde i po mene i po njih ostavila jedan jaz nedostajanja jednog velikog. I prosto devojčicama sam nedostajao ja, a one su meni mnogo više nedostajale. To je verovatno i normalno u tim godinama i porodica kao takva mi je nedostajala. Jedan od razloga, i evo ja mogu to ekskluzivno da vam kažem, ja sam u dogovoru sa gradonačelnikom se i vratio u Subotcu. Ja sam sam podneo ostavku. Znači, ja sam bio imenovan za državnog sekretara u Ministarstvu građevine, saobraćaja i infrastrukture kod potpredsednice vlade, ali sam je zamolio da prosto napravimo neki aranžman. Ja sam ostao i dalje da joj pomažem u formi savjetnika. Ali sam osetio da ne mogu se uspesi meriti prema mojoj biografiji, prema tome što piše na mojoj vizit karti, nego mislim da je najveći uspeh na svetu ukoliko sačuvate porodicu. I mislim da ništa ne može da se meri sa tim uspehom i evo ako je uspeh i ovo što radim u gerontološkom centru, ja moram da kažem da je i meni možda najveći uspeh u životu, što moje devojke koje, i one će sad strašno ljuti što će ja ovo reći, ali verovatno će kasnije shvatiti. Moj najveći uspeh u životu jeste što one sa skoro 17 godina, kada krenu da spavaju, dođu da mi... One su obade, bliznakinje. One su bliznakinje, jeste, idu u Subotičku gimnaziju, odlični su đaci, ja sam na to strašno ponosan. Naravno, uz majčinu podršku bezrezervnu koja ih isto tako i tera i radi sa njima. Dakle, mislim da mi je najveći uspeh... I svo troje ih volite. Pa, naravno, to se podrazume. Nadam se da i oni mene svo troje voli, ali kažem, najveći uspeh jeste to što svako večer kada krenu na spavanje dođu da me poljube i kažu mi laku noć. I verujte, znači, posle toga, sve to što je bilo u toku tog dana, a zna biti veoma teških dana, razgovora, rasprava, pritisaka raznih, sve to izgubi apsolutno na težini, a težinu u stvari dobije samo ova situacija kad sam sa porodicom i kad sam s njima i sa par dragih ljudi u ovom gradu, vi i ja se viđamo, dakle, mi smo ona grupa ljudi koji šeta ovim gradom. Iako mi ne bi dozvolili da uđem da vidim svoju tetku, ali dobro. Pa dobro, da vam kažem nešto. Šalim se, tu smo presekli zakon za sve. Biće vremena. Pa, hvala Bog. Da vas pitam nešto. Socijalna zaštita. Nivou Republike Srbije u par godina unapred ide u plus, nema ono restrikcije, nema manje i tako dalje. Imamo dosta, nažalost, tako smo sve više starih ljudi, sve manje mlađih ljudi, to neka druga nauka se bavi s tim i druga emisija. Imamo dosta staračkih domova, gerontoloških klubova i tako dalje. Ali svi bi u jedan glas rekli, od čega to zahtjeva? Država pomaže, ali čini se da Subotica u nekim stvarima prednjači i oko obezbeđenju sredstava i oko realizacije određenih projekata, kod nekih drugih to manje ide. Od čega to zavisi? Od vas ili imate oko sebe kvalitetan tim koji to sve prati i plus lokalna samouprava i tako? Pa ne može čovek ništa sam. Ja se to trudio i pre i u ministarstvu kad sam bio i ovde da se okružim ljudima koji znaju više od mene. I to nije teško. I nije sramota. I nije, iskreno da vam kažem, nije uopšte sramota. To ponekad ovako izaziva. To mislim da one direktore čuvam ovce. Ja sam direktor, moja je zadnja, ja sam u pravu, a struka je tu za... Pa, mislim da vam kažem nešto. Ja sam završio pravni fakultet, doktorirao na ekonomskom fakultetu. Znači, u tom delu mogu da kažem da se razumem. Znate i zakone finansije. Jes. Što se tiče stručnog socijalnog rada, mogu da kažem da ga poznajem, ali to nije moja struka, za to ipak postoje neki drugi fakulteti. Što se tiče fondova Evropske unije, i to je poseban zanat. Kako se pišu projekti, i to je poseban zanat. I ja nemam taj problem da se okružim ljudima koji znaju više od mene.
To zna ponekad da stvori dosta tenzičnu situaciju, jer vrlo glasno i jasno svi izražavamo svoje mišljenje. E, tu je moja poslednja, kada odlučujemo kakav projekat, kome ćemo ga podneti. Opet, s druge strane, znate kako, evo, reću iskreno, to možete pitati gradonačelnik, kako smo došli do projekta u energetici za ovaj klub. Raspisalo je Ministarstvo energetike konkurs, ja sam ga nazvao i rekao, gospodine gradonačelniče, mada ne mogu da kažem da ga zovem gospodine gradonačelniče, kad smo sami, mi se isto tako dugo poznajemo i mogu dobro, da kažem red je da imamo masama, jedan prijateljski, veoma prijateljski odnos, ali naravno, izuzetno poštujem funkciju i posao koji obavlja gospodin gradonačelnik. I rekao sam, imamo konkurs, imamo projekat, mislim da bi nam mogao proći, da li možeš, molim te, da konkurišeš u naš ime? Ne rekao, može. I to je sve trajalo 15 sekundi. Eto, o toj efikasnosti zdrava ja govorim. Komunikacija, i da. O toj podršci. Isto tako i za Bajnac smo, kad je izašao konkurs, zamolili da li može. Molim te, može, naravno, Ler, grad, podnosi projekat i mi idemo zajedno. Znači, to je način na koji mi možemo da radimo zajedno. Ili kad se pojavili sredstva u Kancelariji za javna ulaganja, pa naravno da poznajemo neke ljude u Kancelariji za javna ulaganja, ali naravno da nam niko živ neće odobriti projekat koji je loš i koji ne ispunjava uslove po zakonu. Ali, kad imate takav projekat, kad imate ideju, kada znate ljude, kada vas grad podržava, kada vas podržava vlada Vojvodine, podsetiću vas da i predsednik vlade Igor Mirović bio na obilasku i tih investicija, ja očekujem, evo, mogu da kažem u vašoj emisiji ekskluzivno da sredinom juna očekujemo otvaranje doma na Karađorđevom putu i naravno da ćemo pozvati pokrajinskog premijera, jer on je bio i pokrajinskog sekretara, da zajedno sa gradonačelnikom otvore taj objekat, ali ništa mi ne možemo sami. Ništa mi ne možemo sami. Ta vremena iz srednjeg veka kada su se kraljevstva ograđivala kanalima s vodom i aligatorima ili ribama, u njima su davno prošla. I ako niste deo te ekipe, te mreže, tih ljudi sa kojima možete da komunicirate, nema tu uspeha. Da li vi, podvukli smo, vi ste pokrajinska ustanova, imate razumevanje pokrajine i tako dalje. A lokalna samouprava, da li to znači da oni zaslužuju neku prelaznu ocenu, dolaze izbori, pa neka široke narodne mase znaju. Ako nisu dobri, da ih ne biramo više, ako su dobri, da ih biramo. Lično, da li uopšte oni imaju vašu podršku, zbog čega ili nemaju i to zbog čega? Pa evo, juče baš na otvaranju gerontološkog kluba ja sam poklonio dve slike koje su radili naši korisnici, državnom sekretaru jednu, a sliku gradske kuće gradonačelniku i zahvalio sam mu se na ove prethodne 4 godine i zamolio ga da na isti način odgovorno čuva gradsku kuću i sarađuje sa nama. Znači, ako mene lično pitate, trenutni sastav lokalne samouprave ne treba da se menja. Prvo zato što je neophodan kontinuitet i mislim da treba završiti sve to što je započeto. Drugo zato što je saradnja sa nama izvrsna. Nama su sredstva za pomoć i negu kuće, odnosno za otvorenu zaštitu, povećana skoro 30%. Upravo na inicijativu gradonačelnika, upravo na inicijativu članova gradskog veća i upravo je Skupština ta koja je izglasala to povećanje kroz gradski budžet. Dakle, ja sam političko biće kao i svaki čovek i naravno da ću izaći na izbore i naravno da ću podržati ovu lokalnu samoupravu i listu koju predvodi sadašnji gradonačelnik, jer ja mislim da je saradnja koju smo ostvarili do sada i ovi rezultati koji imamo svi zajedno, ne govorim samo u gerontološkom centru, nego uopšte koji imamo svi zajedno, nešto što treba da opredeli ljude da glasaju upravo za tu listu. Gradonačelnik ima zlatni glas, to se obično kaže, kao što smo malo pre rekli, ipak je moja zadnja. A ima tu ljudi koji često vidim u nekim manifestacijama i tako dalje kad se nešto dešava. Koliko je značaj člana gradskog veća, koliko je njegov uticaj i koliko ste zadovoljni sa njegovim rezultatima rada? Pa znate šta? Jel on deo prihvata posla koja ide prema... Član gradskog veća je gradski ministar. I to je veoma važno mesto i ja moram da kažem da i prethodni član gradskog veća, koji je sada republički poslanik, gospodin Milimir Vujadinović, kao i sadašnji član veća, gospodin Ilija Đukanović,
Što se mene tiče, imaju moju podršku šta god oni odluče da rade u životu i da li će se baviti nečim drugim. Znači, profesionalno radili svoj posao. Mi smo saradnju sa njima obeležili na najbolji mogući način, a to su razne otvaranja, a to su novi programi, a to su novi klubovi, nove investicije. Tako da, što se nas tiče saradnja sa članovima, svim članovima gradskog veća, ne samo sa njima, dakle, bilo ih je više, i sa gradskom upravom, sa načelnicom gradske uprave, sa sekretarijatom za financije, sa sekretarijatom za društvene delatnosti, koji je za nas veoma važan, sa gospođom Jasminom Stojanović, koja nam daje podršku u svim tim aktivnostima, jeste veoma značajno i mislim da, ako mene pitate, ne treba ništa menjati, treba nastaviti. A malo neku rekonstrukciju vlasti? Ja u to neću, znate kako, za mene je važno ko je prvi čovjek i sa kim ja razgovaram. I njegove pravo da bira svoj tim. I on neka bira svoje saradnike onako kako misli da treba. Ja verujem u njegov izbor, on je čovjek dugo godina u institucijama sistema i to je veoma važno da čovjek koji rukovodi nekim sistemom zna kako sistem funkcioniše. Sadašnji gradonačelnik je stvarno čovjek koji zna kako funkcioniše državni aparat uopšte i to je veoma važno, da nema tu nikakvih lutanja i eksperimentisanja. I što se mene tiče, za nas je veoma, naravno, i kao političar podržat ću to da omogućiti da što veći broj ljudi izađe i glasa, da pobedimo zajedno na izborima i da, ako mene pitate, sadašnji gradonačelnik ostane i u buduće. Ja sam neki dan imao intervju sa gospodinom gradonačelnikom, pa ispričao sve šta je obećao, šta se radi, šta je urađeno. I imao je, što je posebno cenim, a i gledoci, i građani Subotice, imao je hrabrosti. Mislim da je prvi put neko od političara izašao i rekao lično, obećao sam to, sad, eto, emisija je o vama, ne o njemu, ali da spomenemo, Y-krak završio je, Aquacar biće do kraja godine, trg ispred pozorišta biće. I onda se meni izvinio i rekao, ja sam obećao kartu za premijeru, ćemo zajedno ići u pozorište. Međutim, ljudi treba da shvate ovo što se dešavalo sa koronom, ovo što ide pomoć sada privredi i tako dalje. Kaže, nažalost, nećemo ići na jesen, ali sigurno da će za par meseci tamo negde na proleće se skupiti dovoljno sredstava i da će se taj posao završiti. Ja mislim da je to pošteno, nego da je prećutio, da nas je slagao, sve ide po planu i tako dalje. To ljudi i cene. A, gospodin Ivanišić, vi ste iskusan, sad ne možemo reći privrednik, a zašto da ne? Ej, i privrednik, jer i ovde se i privređuje, i što kažu, čini mi se, imate li vi uslugu za treća lica? Gde možete određene prigode? Imamo, mislim, u ovom momentu je ona stopirana zbog ukupne okolnosti. Ali postoji. Ali naravno da postoji i mi se time bavimo, dakle, i rehabilitacija i ostale usluge jesu namijenjene za treće lice. Imamo odličan odziv naših sugrađana, oni vole da koriste naše usluge. I nadam se, kao što sam rekao, da ćemo od 1. juna vratiti te usluge i naravno i početi da zarađujemo neki deo novca, taj deo usluga se svako naplaćuje. On nije neki veliki, ali jeste značajan. I znate kako, socijalnu zaštitu vi ne možete gledati kroz to da li se ona isplati ili ne isplati. Jer vi kad biste gledali da li se isplati držati otvorenim gerontološki klub u, ne znam, Novom Žedniku, vi ne možete to da izmerite. Jer niko ne plaća tu uslugu. Ali je upravo na nama, na gradu, na pokrajini, na državi da obezbedi funkcionisanje tih servisa tako da se oni dešavaju. Ne da se gleda, mi nismo fabrika, pa koliko je korisnika ušlo, pa koliko je izašlo, pa koje usluge koristilo. Jasno. Znači, prosto to je nešto što građanima pripada na osnovu toga što su ulagali u ovu državu, što su plaćali ili plaćaju poreze, što je državna obaveza da to funkcioniš. E, sad mi imamo tu sreću, pa zajedno sa gradom funkcioniše mnogo bolje nego u nekim drugim lokalnim samupravama. To je već sad pitanje za neke druge lokalne samuprave ili za neke druge domove. Zašto nije saradnja takva? Ali kod nas je saradnja odlična. Dobro, malo je krivica i u vama. Ja se sećam, vi ste promenili 3, 4, 5 gradonačelnika otprilike. Imam osjećaj da je uvek postojalo određeni projekt i da je uvek bilo neki, sad možda je najbolje zbog ove vertikale i ulaza sredstava u Subotu, što je pozdraviti, to nikad tako nije bilo, ali uvek ste nešto radili, uvek ste nešto adaptirali, uvek je bilo prostora da se omogući da klijenti, pacijenti ili kako ih nazovemo, imaju što bolje uslove. Pa dobro, to je naš posao, to je moj posao, dakle, da radim na unapređenju
struke. Ja moram da vam kažem da sam ja dosta mlad postao direktor, dosta davno, i da nisam nikad bio fasciniran time da sam direktor, da imam vizit kartu, da mi, da ne znam, da mogu da koristim službeni automobil, negde, znači nije mi to neka fascinacija, a kažem, možda je to vezano i za ovo vaspitanje, jer sam u kući rukovodioca i odrastao i vaspitavao se, pa nam nije to bilo nešto fascinantno. Kao... Bilo nam je normalno. Pa nekako je bilo normalno da nastavimo da radimo na tom mestu. Znači, ne da sednemo u fotelju, zadovoljimo se time da nas neko zove direktore, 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 i da prođe mandat i da se mi onda brinemo samo kako ćemo da obezbedimo sebi još jedan mandat ili kako ćemo da odemo na neku drugu funkciju. Evo, vi znate odlično, razgovarali smo o tome, ako mene lično pitate, ja nemam nikakvu drugu ambiciju nego da mi se dozvoli da i dalje budem odgovoran za gerontološki centar. Evo, to je moje, ja to volim da radim, nadam se da ne radim loše. Da li može neko biti uspešan u socijalnim tim uslugama i tako što smo spominjali, a da ne voli taj posao? Jer ovde su emocije dosta velike. Evo, ja sam dolazio par puta ovde, radio emisiju i šta sam priznao? Zaljubio sam se u način komunikacije, u te ljude, u njihove aktivnosti. Njihova borba za, ja odem, umoram, pa legnem, vidim, tu se stalno nešto radi, druži, priča. A o njihovim godinama ljudima najviše fali. Pa znate kako, ne možete vi raditi, verovatno, ni u zdravstvu, ni u školstvu, ni u socijali, a da taj posao ne volite. Nisu ovde... Nije ovo, nažalost, plata iz NIS-a ili iz Srbija gasa, pa da kažete, po dobro, i ako mi baš nešto ne odgovara, ostaću zbog velike plate. Verujte, ovde su plate u okviru tih republičkih proseka, minimalna, malo veća, znači uobičajne su zarade kakve jesu za sve društvene delatnosti u Republici Srbiji, i ovaj posao se ili voli ili ne voli. Evo da ne pričamo o gerontološkom centru. Evo da pričamo o jednoj drugoj ustanovi koja je meni posebno draga, koja radi isto tako fantastično, ja volim da pohvalim kolege, a to je Subotička kolevka. Pa ne možete me ubediti da iko može raditi tako težak posao, na tako odgovoran način. I ostvarivati rezultate. Na tako kvalitetan način, na najbolji mogući način da taj posao ne voli. Počevši od gospodina Kozomore koji je direktor, do svih zaposlenih. E isto je tako kad dođete u gerontološki centar. Ne može niko, na kraju krajeva, pa evo, otvoreno je toliko fabrika, otvoreno je toliko radnih mesta u Srbiji, otvoreno je toliko radnih mesta u Subotici, otvaraju se fabrike, traže se radnici, evo, gradi se i taj Bojsen, ali ljudi ostaju da rade u ustanovama socijalne zaštite. Verovatno u zoni imaju veću platu, sigurno u stvari imaju veću platu, jer plate su veće. I to je za pohvaliti, i to što republička vlada radi i dovodi investitore i otvaraju se fabrike i ta radna mesta, jer se time rešava suštinski problem, a to je nezaposlenost. Ali s druge strane, bez obzira na 6.500 radnih mesta u zoni, mi imamo situaciju da imamo sada 10 ljudi koji hoće dođe da rade u gerontološki centar, imamo i medicinske sestre, imamo prosto ljude koji hoće da rade u socijalnoj zaštiti. I to je nešto na što sam ja stvarno ponosan i mislim da to jeste budućnost socijalne zaštite kada vi imate zainteresovane ljude da rade u njoj. Gospodin Ivaniševiću, sad ste me, to je bilo jedno od sledećih pitanja, ovako što kažete, rešite unapred, kao da znate šta ću da vas pitam. Teo sam vas pitam, kako stojite sa kadrovima zbog ovih teških vremena, zbog odlaska mladih i tako dalje, i kako stojimo sa onom akademijom koju ste vi po projektu otvorili da edukujete, da imate što kvalitetne kadrove u vašim ustanovama? Pa jeste, evo, znači nemamo problem sa kadrovima, to moram da kažem, i u posljednje vreme se stvarno sve više i više ljudi javlja za posao. Evo, moram da kažem da za vreme trajanja ove situacije koje još uvek traje, znači evo 60 dana traje, jedna radnica je dala otkaz samo zato što je otišla, nije iz Subotice, pa brine o nekima, svojim srodnicima. Znači, niko nije ni pomislio da da otkaz. Ja sam na to ponosan, znate, mogli su i na bolovanje, što je opravdano, mogli su daju otkaz, mogli su bilo šta, znači niko... A morali su više da rade, duže dođe. Više su radili, duže su radili, smene smo uveli po 24 sata, umesto po 8 ili 12. Otežan je bio dolazak na posao, nas je spasio grad kad je uspostavio one, ajde da kažem, radničke linije, onaj prevoz koji je
treći ili četiri dan profunkcionisao i na tome izuzetno hvala i gradonačelniku, ali i direktoru Subotica Transa, dakle ljudima koji su se potrudili, koji su ipak u doba najveće epidemije izašli na ulicu i počeli da voze sve nas. Moram da kažem, i to je nešto što treba reći, dakle svi medicinski radnici su prevoženi potpuno besplatno. Potpuno besplatno. I to je stvarno stvar koju ne treba zaboraviti. Znate, mi smo skloni da kada prođu sve ove stvari zaboravimo, da ne pohvalimo, nego... Da, završimo ovaj deo priče, pošto imamo još jedan mali deo. Samo vaš komentar oko volontera. I tu bi trebalo reći možda jedno veliko hvala. I tamo je bilo i Crveni krst, dali su dosta veliki doprinos pomaganju starima u Subotici. Sama organizacija volonterskih centara, kontakt centra u gradskoj upravi Crvenog krsta s kojim imamo, jel naravno, višegodišnju i uspešnu saradnju, je pokazala upravo ono što ponekad mi veoma često zaboravimo, a to je koliko smo spremni kada je teško da pomognemo jedni drugima. Ja se sećam, jedan poznati srpski mislilac je, čini mi se, 1913. dosta davno, rekao da se najviše boji za srpsku omladinu, jer ne daj Bože da dođe neki rat, nije uopšte siguran da bi Srbi branili svoju zemlju. A onda je za godinu dana došao taj rat i Srbi pokazali šta u stvari znači ginuti za zemlju, braniti je bez reči i dati sebe. E, mislim da su to... I tolike žrtve dati. Znači, mi stalno nešto sumnjamo u naše ljude. Mi stalno nešto kritikujemo naše ljude. Mi stalno mislimo da naša deca nisu sposobna da žive bez nas i da kad mi odemo, da će sve ovo da propadne. I onda se dese ovakve stvari i mi se, kao nešto smo se iznenadili, jer se dešavaju stvari koje su normalne. A ta normalna stvar jeste da kada znate da vam komšinica ne može da izađe iz kuće, zato što je vanredno stanje, vi pozvonite, nazovete telefonom i kažete šta vam treba. A to je ono o čemu smo pričali. To je ono dobro jutro, to je ono dobar dan komšija, kako ste komšija, jel treba nešto komšija. Znate, to su stvari koje su ovde karakteristične i ja, bez obzira što će naravno sad neki da me kritikuju, jer nije ovo ni Nemačka, nije ovo ni Švajcarska, nije ovo ni Norveška, e to su stvari koje vi kada odete tamo, nećete naći. I to su stvari zbog kojih se 400.000 naših sugrađana, građana Srbije, vratilo ovde, jer je znalo da će ova država da brine o njima. Tamo ona država. Moram da kažem, mnogi su odavde otišli sa javite kada ugasimo svetlo, tamo ništa ne valja, vi ste svi ludi što ste ostali, ovakva je vlast, onakva je vlast. Svi su se oni vratili, neka su, to su naši ljudi i trebaju da se vrate, trebaju da znaju da ova država je slala avione, već ne znam kuda po svetu, i obezbedila svima koji su došli, da ne daj Bože ako su se razbolili. Čak pružila ruku onima koji nisu se zamisnašli. Nisu ni misli da će im trebati pomoć. Onda možemo da kažemo jedno veliko hvala i za volontere. Jedno veliko hvala volonterima i jedno veliko hvala gradu, pokrajini i republici, jer je brinula u gerontološkom centru sve ovo vreme. Gospodin Ivanišević, izbori dolaze za manje od mesec dana. Vi jeste rukovodilac ove ustanove, ali ne možemo reći da se i ne bavite politikom, jer sami ste rekli, život je politika, sve je politika. Subotica sutra, po vašem idealnom viđenju ili po vašem realnom saznanju? Pa, izbori će biti 21. juna. Ja sam predsednik pokrajinskog odbora SDPS-a, stranke čiji je predsednik gospodin Rasim Ljajić, koji voli vašu televiziju, voli vaš program, prati redovno, voli Suboticu, pomaže koliko može sa tog mesta koje nije beznačajno daleko od toga, dakle, veoma važno ministarstvo i veoma značajna pomoć, pogotovo za Palić i sve ostale destinacije koje su važne u Republici Srbiji. I mi idemo zajedno na listi koju predvodi Srpska napredna stranka. U predizboru. I u predizboru. Dakle, to je dogovor, ajde da kažem, jedan prijateljski dogovor, pred svega bio između gospodina Ljajića i gospodina Vučića. A onda se taj dogovor preslikao i na pokrajinsku listu, dakle, gde idemo zajedno sa Srpskom naprednom strankom, a naravno i na lokalne samouprave u Subotici posebno, dakle, gde su naši kandidati za odbornike na listi koju predvodi Srpska napredna stranka i koju predvodi sadašnji gradonačelnik, predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke, gospodin Bogdan Laban. Tako da, to je
naš politički pravac i mi smo deo te koalicije bili u prethodnom periodu. Mislim da smo svi na svojim radnim mestima dali značajan doprinos, možemo da kažemo evo, i u gerontološkom centru i kroz gradsko veće i kroz pokrajinski sekretarijat za energetiku, koji isto pomagao i Suboticu i gerontološki centar, kroz naravno mesto gospodina Ljajića kao potpredsednika vlade, ali kao i ministra turizma, vidimo rezultat sa vaučerima, dakle, koji je veoma značajan. Do ove korone imali smo ogroman rast turizma u Srbiji. Naravno, to je zasluga cele vlade, ali je naravno i zasluga odličnog tima koji radi u ministarstvu gospodina Ljajića, na čelu sa gospodinom Ljajićem. Tako da, što se nas tiče, to je budućnost. Dakle, to je budućnost. Ne treba da se vraćamo u prošlost. Neke teme koje su opet za mene teme srednjeg veka, to su neki nacionalizmi, neka prebrojavanja po nacionalnim pripadnostima, po tome ko je veći ovaj ili manji onaj. Mislim da je to stvarno potpuno deplasirano, pogotovo kad smo videli šta jedan virus, koga ne možemo ni videti, ni znati kako izgleda, može da učini celom svetu. I koliko je važno da budemo svi zajedni, da budemo jedinstveni oko politike projekata. Evo, tu citiram gospodina Mirovića, koji je kada je konstituisana pokrajinska vlada rekao, ujedinili smo se oko politike projekata, i mislim da je to nešto što i nas sve ovde ujedinjuje. Znate, mi svi živimo u ovom gradu i ja iskreno da vam kažem, a pretpostavljam ni većina ljudi o kojima govorim danas, dakle, ni gradonačelnik, ni njegov tim, nema nameru da živi u nekom drugom gradu. Na nama je da ovaj grad učinimo lepšim sada i poželjnijim u buduće. Da što veći broj ljudi dođe da živi ovaj grad. Da nismo grad koji stalno priča o 100.000 ljudi od pre jednog veka i sada. Znači, ima, zahvaljujući razvoju privredne zone, odnosno slobodne zone, Mali Bajmok, u koji je vlada zajedno s gradom uložila stvarno značajna sredstva, mi imamo povećanje broja stanovnika. To opet dovodi do toga da ima više mladih, da se više novca troši u gradu, da su cene nekretnina veće. I to je sve uspeh. To ljudi, znate kako, to ljudi prosto misle da se podrazumeva. Da je to nešto što se desilo samo od sebe. Ništa u privredi, pa ni u politici se ne dešava samo od sebe. To su sve povezani procesi. I da vi nemate na čelu grada ljude ili čoveka koji želi dobro ovom gradu, da nemate podršku u Novom Sadu i Beogradu, ništa se to ne bi dešalo. Postoje i nerazvijene lokalne samouprave. Mi zaboravljamo da postoje i one druge lokalne samouprave. Ja ne kritikujem njih. Nije ni to lako. Postoji istorijsko nasleđe, postoji loš geografski položaj, postoji 1000 faktora koji mi nemamo, a to je ono pozitivno. Znači, na autoputu smo, blizu je granica, imamo vredne ljude koji rade, imamo gradsku vlast koja je odgovorna. Imamo mogućnost da se zaposli, imamo podršku u Novom Sadu, imamo podršku u Beogradu. To je budućnost. Znači, to je budućnost. Ja ne želim, evo iskreno da vam kažem, moja deca su, rekao sam već, drugi razred gimnazije. Znači, za 2 godine treba razmišljati šta će studirati, da li će studirati, da li hoće da studiraju. Ja bih voleo da studiraju, da se razumemo. To me to negde pretpostavljam. Da bi to svaki roditelj voleo. Voleo bih da studiraju na najboljim svetskim univerzitetima. Ali bih voleo pre svega da žive u Srbiji, da se posle svega toga, da li će studirati u Beogradu ili bilo gde, vrate u Suboticu, jer Subotica je idealan grad za život. Idealan grad za život. Ima dušu. Za porodicu je odlično. Ja mislim da prosto blizina svega omogućava svakome ko nije nečim zadovoljan u Subotici, a tiče se noćnog možda života, ali prvo da može da ode Segedin, Budimpešta na tu stranu, Osijek, Zagreb na onu tamo stranu, ili Novi Sad, Beograd prema jugu. Znači, vi možete da za 2 sata budete gde god hoćete. Ostao vam još zapad samo. Pa, znate kako, ja mislim da taj koji je otišao na zapad nije video noćni život, niti je video restoran, niti je video kafanu, i da svi ti naši nesretni ljudi koji odu preko trbuhom za kruhom u suštini žive veoma jedan ograničen život i da njima svima nedostaje i Subotica i Srbija. I na kraju krajeva, evo, pitajte svako ko je otišao iz Subotice, a to je sad pohvala i vama, naravno, jeste da oni preko interneta pogledaju svaki dan vaše vesti. Zato što ih veže nešto za Suboticu. I to je tako. I meni je to drago. I zato bih voleo, i sebe vidim iskreno da vam kažem, kao,
ajde da kažem, možda dobro držećeg penzionera za nekih 20 godina koliko mi treba da odem u penziju, da i dalje možemo da šetamo čistim, velikim, širokim ulicama grada, u gradu u kojem ima mnogo više mladih. Gospodine Ivanišiću, kako vidite i cenite opoziciju? Znate kako... Ko je danas opozicija, sad ne znam dok li će biti. Što se mene tiče, ja ne znam šta je opozicija u Srbiji. Ja bih stvarno voleo da mi neko, da oni kažu ko je to za trenutno opozicija. A s druge strane, hajde da budemo odgovorni ljudi. Pa da ne razgovaramo da li voli neko mene, ja ću od sebe. Ja, znate kako, ja sam u Subotici, eto, predsjednik sam pokrajinskog odbora, znači ja možda nisam dovoljno kvalifikovan za velike svetske političke teme. Čak ni velike državne teme, niti volim da se bavim njima, niti imam informacije. Ali, ako neko kaže da ne voli mene zato što pripadam stranci, odnosno koalici koji pripadam, onda bih voleo da kaže, a kako bi on to rukovodio gerontološkim centrom? Šta bi on to bolje uradio? Koliko bi to korisnici bolje živeli da dođu ti neki drugi ljudi? Samo tako možemo da... Ajde da pričamo o snazi argumenta. Znači, ajde da pričamo... Šta? Da li bi neko kad dođe rekao ne valja zona pa je zatvorio? Je li to politika? Šta je to što neko drugi nudi trenutno na političkoj sceni, a da može da bude bolje za Srbiju? Ja to ne vidim. Meni je... Ja stvarno... Poznaj mi neke ljude iz opozicije. I razgovaramo o tome. Nemoj da je politika, ja ne volim nekoga i ja hoću samo da on ne bude. Pa to je davno prevaziđena politika. Svi napade, evo i što kažu za medije, te režimske, te zatvorene, te slobodni. Ja i ovim putem kažem, svim političkim strankama, svim onim koji idu na izbore, Jujeko televizija je otvorena. I tu nema priče, a ne reći ne možemo tamo, ja sad tvrdim i kažem da može. Dobro su došli, ali sigurno da neće nikoga vređati po nacionalnoj, po porodičnoj, po ovoj, izložit će svoje programe i tako dalje, mi ćemo to zabeležiti i uživo i prikazati narodu. To jeste poenta politike, dakle možemo argumentima. A nismo malo otišli, gledam po celoj Srbiji, da nismo malo postali prosti, nevaspitani, izrazi koji se koriste, reality je počeo u parlamentu. Pa, znate kako, da vam kažem nešto, možda su neki postali, ali mi nismo. Ovo lepo rečeno, hvatamo beliške. Stigli smo do samog kraja, sve bežeći od početka, tako pesma kaže, znate tu pesmu, jel? Gospodine Ivaniševiću, vama hvala što ste bili gost naše emisije, ali pre toga poruku građanima da kad stave prst na čelo, da je odluka ipak samo njihova. Pa evo ovako malo dužu poruku ću i hvala vam na pitanju. Hvala svima koji su nam pomogli za vreme ove epidemije koja traje. Zahvaljujemo se naravno gradonačelniku, predsjedniku pokrajinske vlade i pokrajinskom sekretaru i naravno vladi Republike Srbije koja nas svo vreme prati u ovoj situaciji. A što se tiče izbora, izbora u ovoj zemlji je bilo mnogo. A ovde se radi o tome da li imate nešto protiv nekoga ili za nekoga. Opredelite se za ono što jeste budućnost, a to je upravo ovo da možemo da omogućimo našoj deci da kada završe fakultete, da dođu u Subodicu, da se zaposle. Mi, ja lično, idemo u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom, ne stidimo se toga, jasno to kažemo, stojimo iza svih naših političkih odluka i trudit ćemo se maksimalno da damo svoj doprinos toj izbornoj pobedi, da bismo 21. uveče tu pobedu proslavili, a 22. ujutru već bili na poslu i obavljali sve svoje radne zadatke najbolje što možemo. Hvala vam puno. A vama, dragi gledalci, prst na čelo, odluka je samo vaša. Hvala vam što ste uz nas. Laku noć i prijetno.